Dragana Stojančević gostovala je sinoć u emisiji Narod pita, gde je otkrila mnoge detalje o svom životu, ali i odnosima sa porodicom, partnerkom Jovanom Tomić-Matorom i svemu što se dešava u njenoj privatnoj sferi. Na samom početku emisije, Dragana je za Pink podelila svoja očekivanja od gostovanja, ali i govorila o svom odnosu sa porodicom nakon što je počela da živi sa Jovanom. Iako su u fokusu bili mnogi komentari i osude od strane javnosti, Dragana nije dopustila da je to pogodi. Izjavila je da se ne osjeća pogođenom, te da je njen život lep i da sama donosi odluke koje je čine srećnom. Ja sam prošli put bila kao Matorina podrška, sada sam ja ovde, Matora nije došla. Znam da me ljudi osuđuju, ali to me ne zanima, meni je moj život lep i ja sama odlučujem da ću biti dobro. Rekla je Dragana. Pored toga, Dragana je prokomentarisala odnos Matoru sa Stefani i ranije sukobe koji su se pojavili. Iako su se kroz medije provlačile različite priče, Dragana je ostala uz svoju partnerku, verujući u njen integritet. Verovala sam Jovani od starta, videla sam sve demante po portalima, Ermina je pobrinula da sve bude jasno. Ona je opravdala sve što je rekla i ponosna sam na nju. Mi smo 5 meseci u vezi i za to vreme imamo rasprava, ali ne svađamo se. Nema razloga za to, nama je lepo, istakla je Dragana. Kada je u pitanju porodica, Dragana nije krila da još uvek postoje nesuglasice. Iako se njen odnos sa Jovanom ne prihvata u potpunosti, Dragana se ne povlači. Porodica je, kako kaže, ne podržava zbog pola, ali to ne menja ništa u njenoj sreći. Moja porodica i dalje ne prihvata Jovanu, ne zbog nje kao osobe, već zbog pola. Ipak, mi smo u kontaktu i viđamo se. Mama se ne slaže sa tim, ali neću da silim ništa. Neće se mene oni odreći, niti ja njih. Ja sam srećna i to je najvažnije, rekla je Dragana. Na kraju, Dragana je izrazila svoju sreću zbog veritbe Luke i Aneli, te naglasila da se raduje kada su drugi srećni, jer sve što želi sebi, želi i drugima. Jako sam srećna zbog njih. Kada su oni srećni, srećna sam i ja. Sve što želim sebi, želim i drugima. Zaključila je Dragana. To je bilo sve za ovu emisiju. Ako želite da saznate više, pratite nas i dalje na našem kanalu.